Dobro jutro, dobro jutro sanjivci, čupavci, zevaoci, ranoranioci. Dobro jutro svim obožavateljima subotnjeg jutra. Dobro jutro, lenjivci. Dobro jutro, znamo mi ovde na televiziji svašta. Pa tako i da niko od vas nije taman posla lenj. Jel' tako? Ali također mi znamo i da nisu ni pravi pravcati lenjivci zapravo lenji. Jel' tako? Nego samo malo sporiji od ostalih životinja. Jel' tako, prinče među lenjivcima, zvezdo među televizijskim voditeljima, predsedniče subotnjeg jutra, miroljube veličanstveni, jel' tako? Tako je, kaži svima. Tako je. Dobro jutro i tebi, mekani i šmekani. E, da ti kažem, drago mi je da si mi veseo, drago mi je da su i naši gledalci veseli, ali ti si tu da pokažeš svima da je u redu subotom ujutro, Miki, biti malo sporiji, jel' tako? I ne žuriti. I uživati možda u cvrkutu ptica. I pomiriti se, na primjer, ili pomirisati božanstvenu lipu. Pogledajte, pa se onda isteglite na sve četiri strane sveta i lepo date sve od sebe da ovo jutro potraje što duže. E, ja mislim da od toga ne može lepše. Šta ti mi kažeš, Miki, jel da? I ti voliš da uživaš. Pa voliš da uživaš, znam. Tako je, Mikoslave. E, jeste. E, vidiš stvarno, sve to raditi, a dok vam pred očima jure slike i priče od kojih raste srce, pamet i okice, jel tako? To je ovde kod nas. I onda tamo negde oko 10 sati, tako nafilovanih glavica, lepo, kao punjene paprike, lepo, odete dalje u vikend, avanture za vas, jel tako? Pa to bi bilo sjajno. Tako je, Miki, jeste, jeste. A ova subota je svakako sasvim i vrlo posebna. Da vam kažem, poslednja subota proleća gospodnjeg 2022. godine. Poslednja subota pre nego što počne stvarno dugački i dugo očekivani letnji raspust. Ali i poslednje druženje sa nama. Da znate, mislim, pa dobro... Znam, Miki, znam, ali to hoću da kažem, ni meni se ne rastaje sa našim gledalcima, sa našim društvom. Niko ne voli da lepim stvarima dođe kraj. Ali odaću ti tajnu jednu, Miki, da ti kažem. Početak, eto šta je na kraju. E, kao što je subota na kraju radne nedelje, pa je početak svima omiljenog vikenda. Ali svi oni koji vole subotom da se druže sa tobom, eto i malo sa mnom, moći će i dalje da nas gledaju, ljudi moji, zato što ćemo mi preko raspusta puštati naše omiljene epizode. Što se kaže, reprize. Pa reprizirat ćemo se, pa svake subote, tako je. E, zbog toga vam je danas poslednja prilika da nas pozovete i da osvojite silno zabavne nagrade o kojima se priča. Ali naravno, ja ću ponoviti ulaznice za bioskope Sinestar i Arena, pa onda za pozorište mladih, pa tu su knjige, igračke, školski pribor, letnje divotarije, svega nečega, da vam kažem, razno raznog za vas, verujte mi. Evo, javite nam se, da nas nasmejete, da nam kažete možda šta biste volili da vam se desi ovog leta, na primjer u toku letnjeg raspusta, nešto da naučite novo, nešto. Ne znam, Miki, vidiš, da tako kažeš, možda bi mogli da odemo na neko ronjenje, Miki, da naučiš da roniš, ali da ti kažem, Miki, nema spavanja u vodi. Jesi me čuo? Nema, nisi ti morski krastavac da možeš da spavaš na dnu mora. Ajde, molim te, dok te neko ne izroni. Znači, ako idemo da ronimo, ima da roniš i da radiš. E tako. Vreme je da otvorimo ovu subotu. Neka zamiriši doručak, neka češalj sam pronađe kosu, neka vas zagrlja i iznenade, neka vikend počne! Molim lepo! Nikada sredom, uvek subotom, nikada lenji, uvek... Šta? Lenjivci! Dobro jutro, lenjivci! Saznali smo da su šume pluća zemlje, daju nam vodu, hranu, vazduh, a i staništa su mnogih divljih biljaka i životinja. Znači, šume su pravo blago, zato je vrlo važno da ih čuvamo. Šta štetno utiče na njih? Šta je to biodiverzitet? Kako mi možemo da pomognemo? Hajdemo da otkrijemo zajedno! Šta znači kada se neka oblast proglasi nacionalnim parkom? To znači da je ona stavljena pod određene vidove zaštite. U okviru nacionalnog parka razlikujemo prvi, drugi i treći stepen zaštite.
Nacionalni parkovi su nam važni jer oni predstavljaju naše blago. Dakle, to su područja koje su od izuzetne vrijednosti, od izuzetne prirodne vrijednosti. Šta je biodiverzitet? Mi smo sada deo jednog biodiverziteta. Ovdje imamo znači, i drveće, i žbunje, i zeljaste biljke, životinje, ptice. Dakle, sveukupna raznovrsnost živog svijeta čini jedan biodiverzitet. Šta znači oznake na drveću? Pa ove oznake predstavljaju najužu lokaciju jedne šume. Odnosno, sve naše šume su podeljene na odeljenja. To su uglavnom pravougaone površine 450 puta 750 metara. I te površine su jedna od druge odvojene šumskim prosekama. To su kao putevi širine 8 metara koji nam služe da lakše dođemo do nekog dela šume u kojem želimo nešto da radimo. Evo mi smo sada ovdje u jednom odseku D koji ima sopstvenu strukturu, dakle jednu starost, rekli smo da ima 62 godine. Ovdje vidimo hrast lužnjak, vidimo grab, ima poneki cer i ima specifičnu ovu prizemnu vegetaciju. Već u nekom drugom odseku koji se recimo zove A ili B ili C imamo druge vrste drveća, druge vrste žbunja, drugi tip zemljišta. Od čega strada drveće? Pa u našim šumama drveće može da strada od različitih faktora. Može da strada od vremenskih nepogoda, dakle može da strada od groma koji može da udari recimo neko visoko stablo u šumi i da se zove požar. Požar je jako opasan, a požar se također može javiti recimo sad u proleće kada ima jako mnogo suve materije u šumi. Drvo može da strada od vetra koji dovodi do vetroloma i do vetroizvala kada stradaju vredna stabla. Snegolomi čine isto tako, ali ponekad i čovjek svojim, da kažem, nedelovanjem ili nepravilnim delovanjem i svojim nepravilnim radom može da nanese štetu šumi. Hrast, lužnjak, kao naša najvrednija vrsta, može da strada recimo od velike hrastove strižibube. Velika hrastova strižibube se ubušuje u stablo i pravi hodnike i to u donjem, najvrednijem delu recimo hrasta lužnjaka. Hrast također može da strada recimo od hrastove pepelnice. Veliki problem u našim šumama je klima, odnosno promjena klime, kao i nedostatak podzemne vode. Današnja potraga za blagom uči nas da nije blago samo ono što se može novcem meriti, već da se blago krije svuda oko nas. Tako smo otkrili koliko je drveće važno za život na zemlji, a kakav je život drveća. Drvo je živ organizam koji brine o sebi, ali i o drugom, komšijskom drvetu. Da drveće komunicira međusobno, dokazala je naučnica Suzanne Simard, ekološkinja koja je proučavala jezik drveća. Po njoj, drveće komunicira putem korenja. Neko drveće ima osobinu da se brani. Tako, na primjer, semenke jedne tropske vrste drveća mogu da eksplodiraju tako jako da mogu da nanesu povrede i ljudima i životinjama ako se nađu u blizini. Zbog te osobine zovu ga drvo dinamit. Na bagremovom drvetu žive i njegovim sokovima se hrane mravi, koji ga čuvaju od drugih bića u prirodi, na primjer biljojeda. Na taj način mravi dobijaju kvalitetnu hranu, a drvo svoje čuvare. Kada ih napadnu štetočine, neka stabla mogu prepoznati različite insekte po njihovim izlučevinama. Tada stablo oslobađa feromone, čime upozorava druga stabla, a ponekad i priziva druge insekte koji napadaju štetočine. Primjer za to su brestovi i borovi, koji na taj način dovode male parazitske ose. One polažu jaja u gusenice koje jedu lišće. Korejski naučnici kažu da je šetnja šumom poput tuširanja kiseonikom. Poboljšava ceo organizam, ali samo po danu, dok traje fotosinteza. I kao što kažu stihovi Jovana Jovanovića Zmaja, gdje god nađeš zgodno mesto, ti drvo posadi, a drvo je blagorodno pa će da nagradi.
Ne zaboravite koliko je naša planeta lepa. Zelena boja znači opstanak i zdraviji život ljudi. Zato čuvajte šume. Nastavljamo druženje i dalje se radujemo subotnjem jutru, a posle naše potrage za blagom, nastavljamo priču u sličnom pravcu. Zamislite, kada bismo mogli da imamo vreme plov. Naprimer, da sedneš negde i ovako putuješ i posetiš prošlost. I, naprimer, svoj grad posetiš u nekoj prošlosti. Ha? Da bi to bilo zanimljivo? Pa to bi svakom bilo zanimljivo. Pa naravno, znam mi. Jeste. Tvoje omiljeno mesto na Petrovaradinskoj tvrđavi je verovatno i dalje bilo tu. Mislim, hoću da kažem, bilo isto kao danas. Ali verujte mi da svi pomalo možemo da pomognemo da neka stara vremena ponovo ožive. Naše gošće najavljaju jedan sjajan konkurs, možete svi da učestvujete. Slušajte pažljivo. Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! Sa nama su Marijana i Luna iz Video Medeje i zaista imate da najavite nešto jako zanimljivo. Ja ću prvo morati da pitam Marijanu da čujemo čemu se radi, jer sam ja shvatila da je u pitanju neki vremeplov, a znam da to ne postoji. Marijana, šta je to? Tako je, tako. Pitanje je vremeplov, četvrti po redu, sad već festival animiranih i ličnih sećanja na Novi Sad, koji je prikazan ovako iz jednog malo drugačijeg kulturološkog i umetničkog aspekta, što u stvari znači da u toku samog festivala sa jedne strane primenjuju se neke savremene forme, novi mediji, umetničke forme, a sa druge strane opet i tradicionalne, neke možda malo davno zaboravljene forme koje se tih dana prisjećamo, to je tog dana prisjećamo. I ovaj festival Vremeplov zaista sjajno zvuči. Kako bi neko mogao da učestvuje zaista i da pomogne da se on tako divno desi? Sam program je osmišljen tako da se sastoji iz nekoliko segmenta. Za početak, evo vi ste sada najavili, bila je jedna potraga za blagom, tako mi imamo jedan deo programa koji se zove Potraga za skrivenim blagom Vremeplova i na taj deo programa mogu da se prijave naši najmlađi sugrađani uzrasta od 7 do 12 godina. Takođe, svi oni koji su zainteresovani da se prijave sa nekim autorskim delom, odnosno da li je to u pitanju neka umetnička forma u vidu videa, animacije, performansa, zvuk i tako dalje, isto to mogu da urade i to je namenjeno našim najmlađima uzrasta od 7 do 18 godina, ali kako bi naši stariji sugrađani mogli da se uključe u sam program, pozivamo sve da malo sađe u prošlost, iskopaju neke stare arhivske materijale i da se takođe prijave sa njima da se tog dana predstave na festivalu. Svaka čast. Zaista ste na sve mislili. Ali Luna, pa ja sam čekala, evo da čujemo prvo ovo zvanično, šta je sve to. A onda ću tebe nešto da pitam. Šta ti misliš da je zapravo vremeplov? Šta je to? Šta bi to moglo da bude? Pa, ja mislim da je to mašina kroz koju putuješ za vreme. Kroz vreme, jel da? Pa možeš da odeš u prošlost ili u budućnost, kako to dobro zvuči. Stvarno super zvuči. Kao i na ovom festivalu. Zato što mi ovde smo igrali sigrarije. Sigrarije su igre koje podsjećaju na nešto iz prošlosti, a to je da su se deca igrale vijače, lastiša i tako tih stvari. Pa to stvarno sjajno zvuči. Mi smo prošle godine i bili i evo baš i snimaka da vidimo kako je to izgledalo prošle godine. Šta je tebi prošle godine bilo najzanimljivije od tih starih igara? Pa bilo mi je jako sve zanimljivo. Zaista bude puno dece, evo i mi sada gledamo. A kada te ja pitam, na primjer, u koje bi se ti prošlo vreme možda vratila, kuda bi otišla, ili imaš nešto zanimljivo kada bi voljela da se vratiš? To baš i nemam. Baš i nemaš. Pa dobro, ja bih voljela da odem da vidim u neka stara vremena kad su dinosaurusi šetali. Ali da meni ne bude ništa. Ali sigurno u vremeplovu nema dinosaurusa, jel tako, Luna? Nema, za sad. Kaži ti meni, to će se ponovo održavati u parku? Tako? Hoće ponovo biti u Dunavskom parku? Ove godine ćemo biti lokacije Arhiv Vojvodine. Prošle godine je bio Dunavski park. Svake godine menjamo lokaciju, ali takođe svake godine promenimo temu. Kako bi onda mogli da se prijave sa nekim novim idejama. Ove godine tema nam je Dunav,
odnosno Novi Sad, tako da sam materijal koji se bude slao ili bilo kakva ideja koju budu Mališani i stari sugrađani imali, trebalo bi da odgovore negde na temu Dunav Novi Sad. Jo, kako to dobro zvuči, zaista sjajno. Mislim da ćete imati puno snimaka sa štranda. To će sigurno biti svega, ali tako? Da li ti voliš da ideš na štrand? Da li ti voliš Dunav? Volim. Jako mi je lepo kad idem na štrand. Aha. I zamisli sad, na primjer, snimiš neki sad video na štrandu i onda za 20 godina ga gledaš. Šta će biti? Će ti biti zanimljivo da gledaš taj video? Mislim da da. Pa naravno da hoće. A na prošlom vremeplovu se desilo da sam ja bila mađioničar, izvodila sam mađioničarske trikove. Pa je to lako uraditi, izvoditi? Ti to umeš, ti si pravi mađioničar. Da, umem. A udomljavali smo kuce i jednog smo kucu čak i udomili. No, bravo, pa to je zaista divno. Bavimo se svim lepim stvarima koje deca treba da zapamte i da ne zaborave, je li tako, Marijana? Tako je. Neko nas je pozvao telefonom, hoćemo da zajedno ti i ja, Luno, kažemo da halo, dobro jutro, šta misliš? Može. Ajmo, tri, četiri, sad. Halo, dobro jutro. Halo, da li se čujemo? Da. Da, evo neko nam je tu. Kako se zoveš? Tijana. Tijana? A Tijana, koliko imaš godina? Odakle nam se javljaš? Iz Kovilja imam 10 godina. Iz Kovilja i 10 godina. Fantastično. Prvo, Kovilj je na Dunavu, tako da i Kovilj bi mogao da učestvuje sigurno na konkursu oko uspomena uz Dunav iz prošlosti. A da ja tebe pitam, evo sad Tijana, super, imaš 10 godina. Da li bi ti voljela da se vratiš vremeplovom u neko prošlo vreme? Pa da. Da posetiš, da vidiš kako je to bilo. A u koje bi vreme voljela da se vratiš? Pa... Možda, na primjer, kad su bake i deke bili mladi? Da. Ovo bi to bilo zanimljivo, da iz čega se oni igraju, šta oni rade? Da. Ja, ili, ne znam, svašta može da se izmisli. U svakom slučaju, divno je uživati u tome. Kaži ti nama... Kako izgleda raspust u Kovilju? Evo, raspust je pred nama. Pa... Šta ćeš raditi u toku raspusta? Pa, vozimo vreme, igramo kolju. Nekako te slabo čujemo, Tijana, probaj nekako bolje da držiš telefon, da se manje pomeraš, nešto mi se... Ne razumem te. Ha. E, sad je bolje. Kaži, šta radiš ti preko raspusta u Kovilju? Vozimo vreme. Sjajno. I uživate, igrate se. Da. Je lepa priroda u Kovilju. Ja sam čula da tamo divnog zelenila ima. Nešto, neko ti šapuće. Ima lepa zelenila, ali ima. Šta ima? Neko šapuće. Ti je divno da si nam se javila. Uživaćeš sigurno i na Dunavu u Kovilju, ali i uopšte u raspustu. Verujem da si ga zaslužila, jel' tako? Da. Jeste. Hvala što si nam se javila. Uživaj. Evo, mašimo ti ovde mi iz studije iz Novog Sada. Mašite Tijani. Ćao, Tijana! Otišla nam je Tijana. Dobro, otišla je. Moram nekako da vas pitam ovako, Marijana, čime se uopšte sve bavi videomedeja? Čini mi se nekako već koliko godina i godina unazad različite su u pitanju pristupi, različite istraživanja, različite, zaista različite domene istražujete. Tako, čime se sve bavi videomedeja? Pa to je negde nama jeste fokus na umetnosti i na kulturi i samo udruženje videomedeja postoji već preko 25 godina i ono negde po čemu smo možda upamćeni, što je nekako najupečatljivije poslednje godine, jeste i sam festival videomedeja koji se održava u oktobru. Pitanje je festival savremene videoumetnosti i pored toga to je svakako festival i vremeplov. Pored toga bavimo se i produkcijom, proizvodnjom različitih umetničkih sadržaja u oblasti kulture i negde nam je cilj da spojimo različite s jedne strane forme, kulture, discipline, ali i da povezujemo kako umetnike i kreativce sa naše prostora, tako da povezujemo i one iz cijelog sveta. Sjajno zvuči. Moram Lunu da pitam nešto. Ako bismo imali vremeplov i otišli u budućnost, šta će Luna biti u budućnosti? Veterinar. Veterinar? Stvarno? Već znaš? Da, jako volim životinje i želim od svoje druge godine da budem veterinar. Jao, pa evo, znači Miroljuba kad nešto boli, on može kod tebe da dođe. Pa to ćeš ti već znati. Sjajno. E pa onda volim da vremeplova malo zavirimo i u budućnost, a ne samo u prošlost, ili tako? Da. Ja ne znam šta ću ja biti kad ti budeš veterinar, ali sam sigurna da ćemo se još družiti. Hvala što ste nam bile gošće danas. Hvala.
i uživajte. Jedva čekam da se družimo na festivalu Vremeplov da vidimo ove godine šta će biti zanimljivo. Hvala još jednom. A kako se to naša TV ekipa provela na pravom pravcatom sletu? Šta se tamo dešava? I zašto je toliko fantastično biti u njemu, u sletu? Saznajemo upravo sada. Teren Sokolskog društva Vojvodine bio je mesto jednog važnog događaja. Drugari u sportskoj opremi i raznobojnim trikojima su uzbuđeno čekali ispred terena da dođe red na njihov nastup, pa da nam pokažu na čemu su to već neko vreme radili i šta su pripremili za ovaj dan. Šta ćeš da izvedeš? Malu trambolinu, radit ću dupli salto, salto s okretom od 540 stepeni i možda još neki dupli. Plesat ćemo sa mojim drugaricama i jako sam srećna zbog toga. Radit ću na trambolini i neke vežbe na parteru kao što je zvezda sa jednom rukom. Skačem malu trambolinu, salto sa mnogim rotacijama i tako svašta nešto. Svi sokoli i sokolići sleću ovde u dvorište Sokolskog doma. To je jedna veličanstvena priredba i prilika da pokažu svoje umeće i svoje vežbanje. Evo, upravo su krenuli da izlaze. Na početku će članovi Sokolskog društva da prikažu jednu vežbu celinu. To su svi, već negde oko, mislim da ima preko 300 dece koje su učlanjene kod nas u taj deo programa, a mislim da sad većina je ovde prisutna da to i prikaže. Glasna muzika je označila početak manifestacije, a najmlađi su uvežbanim pokretima ponosno nastupili pred punim tribinama, a tek je sledilo uzbuđenje. Nakon toga ide ovaj skokovi sa male tramboline, to su grupe od 6 do 8 dece koji u seriji izvedu određeni broj skokova koji se isto na osnovu njihove izvede ocenjuje sa tim brojima 1, 2 i 3. I nakon toga je u salama Sokolskog društva polaganje za nivoje usvojenosti gimnastičkih elemenata. Koliko dugo si se ti pripremao, je li bilo teško? Pripremam se, da kažem, ceo život kad skačem, ali sad ništa, nešto preterano teško, ali nije neko takmičenje, nego čisto nastup, ali kao sam sport je težak. Nekih 2-3 nedelje i nije bilo jako teško. Za ovaj nastup smo se možda pripremali jednu nedelju, dve, a treniramo već 4 godine otprilike. Kad radim ono što volim, nikad mi nije teško. Teren je bio preplavljen učesnicima, a posle duže pauze zbog pandemije svi su jedva čekali ovaj susret. Preko 1000 učesnika ima prijavljenih danas, a uzrasta su od 7 godina i stariji, znači negde do 18-20 godina. Nekada smo imali i onih preko 50 i 60, ali evo danas nemamo. Malo je problem i to što zbog korone i u društvima nije bilo dovoljan broj treninga, uvežbanosti i tako dalje. Značajno je negde opao broj dece zbog te izolacije koja se dešavala poslednje 2 godine, tako da je ova manifestacija sada odlično ispala, jer smo uspeli da skupimo svu ovu decu i da ih dovedemo na jedno mesto. Svaka aktivnost nam je dragocena, kako za fizičko, tako i za psihičko zdravlje. Da aktivnost ima mnogobrojne prednosti, potvrdili su i takmičari. A zašto je važno da svi mi budemo aktivni, da se bavimo nekom aktivnošću? Pa da bi imali jako telo. Da bi bili zdravi i da bi malo ojačali ako nismo jaki. Ja mislim da zato jer svi trebamo nešto da radimo, da neku aktivnost da igramo ili da budemo sretni zbog toga. Da bi bili zdravi i da bi bili snažni. Uvijek je lepo kada se podsjetimo na ono što je dobro i kada dobijemo korisne savete. Raspust je pred vama, drugari, i ne sumnjamo da ćete ga ispuniti samo lepim aktivnostima. Kada bismo ti i ja, Miki, na primer, bili deo ovog sleta, pa ja razmišljam, ja bih tamo bila kao neka tvoja učiteljica tamo koja pokazuje, a ti kao onaj mali maršal iz patrolnih šapa, koji uvijek nešto zapne i padne, ali je svima omiljeni baš takav. Jel' tako, Miki? Ti si baš takav, jeli?
Dobro, dobro, nema veze. Nego ne brinite, nismo zaboravili na naš i vaš kviz. Nismo, imali smo gošće, ali kviz nas čeka. Da vidim sad ko ima najbrže prstiće. Jer 0212101476, evo dok ja kažem, ti već iskuckaš, ispreman je za vas. A verujem da bi baš svako od vas voleo da čuje našeg Lenjoslava miroljubivog. Je li, Lenjoslave moj? Pa nemoj da mi zevaš. Pa nemoj da zevaš, to kaže moja mama, uleteće ti muva u usta. A ja mislim da tebi muve baš i nisu omiljene grickalice. Ako me pamćenje ne vara, Miki, šta kažeš? Pa ne voliš baš muve, znam da ne voliš. Evo, neko nas je pozvao da kažem halo, dobro jutro. Halo. Ćao, kako se zoveš? Ana. Ana, evo, Željka i Miroljub su ovde. Ana, odakle nam se javljaš? Iz Novog Sada. Iz Novog Sada, super. Evo, mi smo u studiju, samo nam kaži, Ana, koliko imaš godina, da vidim ja, će ovo biti tebi teško pitanje ili neće. Imam 7 godina. 7 godina, pa ovo će biti super jedno pitanje za tebe što smo ti smislili. Samo ću za početak da te pitam, jesi prvi razred, Ana? Ne, ja sam još predškolski. Predškolski, ti znači u septembru krećeš u školu. Da. Jao, pa to će biti bajno. Uživaj lepo u ovom raspustu koji je pred nama. A sad se spremi za jedno pitanjce. Ana, samo da se pojavi ovde i na svima na televizorima da mogu da čuju i da sami pročitaju. E, jesi spremna? Da. Ana, koje voće se ne gaji u Srbiji? Znači, koje voće ne gajimo u Srbiji? Pa da li je to u pitanju jabuka, kruška ili ananas? Ananas. Misliš da se ananas ne gaji u našoj zemlji, jel da? Miriljube, kako je li to tačan odgovor? Šta kaže, jel dobro Ana pogodila? Miki, šta ne znam, moram da sačekam da Miki... Pa naravno da si dobro odgovorila. Miki je naš samo lagan i malo sporiji, jel tako? Ana, divno je što ananas će Anu da nagradi nekim super poklončićem. Kaži mi šta ćeš da radiš ovog vikenda? Oće biti neka uživancija? Danas idem kod tetke. Kod tetke, ali kod tetke je uvek dobar provod. Da. Pa kod tetke je uvek najzabavnije, znam ja, ja sam isto i tetka. Ja sam i tetka, ali veruješ ti meni da sam ja tetka? Zamisli, čak sam i ja tetka, to sam htjela da kažem, nema veze. Ana, divno, evo, mašemo ti iz studija, uživaj u vikendu. Hoću. Ćao, ćao, Ana. Ćao. Ćao, Ana. Evo, videli ste i sami. Ana, ananas je otišao. Mislim, nije ananas otišao kod Ane, ali u svakom slučaju mi idemo dalje. A šta sledeće gledamo? Imamo još nekog da se javimo? Još nekom? Halo? Još neko nas je pozvao. Je li to zvoni telefon? Halo? Halo. Uhu, evo još neko uskočio. Ko nam se javlja? Anastasija. Anastasija. Anastasija, koliko imaš godina? 5. 5 godina, pa to su moje omiljene godine. Svih 5 prstića, Anastasija, stvarno mi je to omiljeno. A šta ćeš ti lepo da radiš ovog vikenda, Anastasija? Da idem kod bake i deke. Jo, pa to je stvarno super. Znači, kod tetke, kod bake i deke. A jel spavaš kod bake i deke? I na more. I šta kažeš? I na more. Ideš na more? Pa kad ideš na more, Anastasija? Za mesec dana. Jao, bit će ovaj divan raspust, svaka čast. Boga mi, stvarno uživanje. Šta ti kažeš, šta je omiljena stvar koja se radi na raspustu? Ili imaš ti neku omiljenu stvar za raspust? Pa. A da te pitam nešto, Anastasija, ako ideš na more za mesec dana, a imaš 5 godina, da li to znači da ćeš možda, ili možda već znaš da plivaš bez mišića? Ne. A šta misliš, ili imaš šanse da se to desi ovog leta? Da. Moglo bi biti, ha? I kad se budemo čuli tamo lepo sledeće jeseni, da nam kažeš, da nas zoveš, da nam kažeš, naučila sam da plivam, jel može? Da. Da, dogovorili smo se. Evo, Miroljub će isto ovako, ja ti kaže, samo napred, Anastasija, držite i ovde i Miroljub palčeve. A mi ti ovde mašemo, divno što si nam se javila, Anastasija. Uživaj kod bake i deke za vikend, važi. Pašu. Evo, mašemo ti cmok, cmok. Ćao. Ćao. Jao. Ćao i jao. Evo, šta drugo da vam kažem. Druženja su najvažnija, pogotovo kad je vikend i kad ste slobodni, a i kad je raspust. Pa, ako vam treba ideja za druženje, naša ekipa je zabeležila jednu sjajnu radionicu na evo skoro završenim zmajevim dečijim igrama. Mi smo bili tamo, svašta smo zanimljivo videli. Wow. To jeste, Miki, tako je, tako je. A još kad je tamo, jedan od omiljenih pisaca za decu, zabava je zagarantovana.
Jednoga dana smo svi bili deca. Verujem da je tako. I verujem da smo svi imali svoje loptice skočice. Ali ovo je jedna posebna loptica za koju vam je potreban mozak ukoliko želite da se igrate njome. Hajde da saznamo kako. Da li verujete u bajke? Magiju, čaroliju, tandare, mandare, vile, čarobnjaki. Ja sam odavno prestala. Mislila sam da je sve to čista izmišljotina, da me lažu, sve do dana današnjeg, dok se sama nisam uverila svojim očima da tu ipak postoji nešto, da me nisu slagali baš za sve. Ja sam vas čitala kada sam bila mala i kako vaše pisanje opstaje toliki niz godina? Pa ne znam, valjda zato što pišem samo ono što me zabavlja. Pa izgleda to zabavlja i drugi. Volim da pravim zagonetne priče, volim da pišem neke romane u žanrovima koji ne postoje. Tako da, verovatno su to i prepoznala deca. Mada polovina čitalaca mojih knjiga su odrasli još uvek. Šta vi čitate ovih dana? Poeziju? Prozu? Misteriju? Naučnu fantastiku? Nešto ljubavno ili rodoljubivo? Zašto je važno da deca čitaju? To je već i dokazano na istraživanjima u više zemalja da deca koja čitaju imaju za trećinu veća postignuća u školovanju i životu, što je logično, bivaju veštija sa rečima, imaju bogatije reči, kada li će jednog dana biti političari, novinari, učitelji ili advokati, prednost veštine sa rečima je najveća korist koju mogu da imaju. Po Uroševom romanu Peti leptir snimljen je prvi 3D igrani film u istoriji srpske kinematografije. A i Uroš je nekada davno dobio Zmajev štap, ali mu još uvek nije potreban. A dobio je i nagrade časopisa Neve, časopisa koji je osnovao i uređivao Čika Jova Zmaj. Deca pre reše zagonetke nego odrasli, što je dobro i budi nadu, bolje nego da je obratno. Ako je pridev, vreme mu fali. A ako nije, sukob je mali. Šta li je? Da li znate šta su zagonetke? Da li ih rešavate? Da li su vam teški? Put do znanja popločan je razmišljanjima, pokretanjem vijuga, uključivanjem zelenog svetla u malom mozgu i pokretanjem velikog mozga u punu brzinu. Sada, kada vam je mozak uključen, da čujemo šta ćemo danas videti. Vidjet će od bajki do zagonetnih predmeta, od zagonetnih priča do nekih iznenađujućih stvari koje sam poneo, pola sata sam iznosio iz kola, tako da i ja jedva čekam da se zabavim. Ne znam kako će da reaguju, ali znam da će odavde izaći inspirisana. I oni i ja, a to mi je u stvari i cilj. Hajde da čujemo šta kažu naši drugari. Kako je njima bilo danas? Šta su novo naučili? Šta im se najviše svidelo? I šta najviše vole da rade? Da se igram. Kako je tebi bilo danas? Lepo. Jel ti voliš da si dete? Da. A zašto? Pa zato što ne trebam uvek da idem na posao i da radim jako teške stvari, ali obožavam što sam dete. Šta se tebi danas najviše svidelo? Pa danas mi se najviše svidelo što smo dobili ove lizalice i što smo se jako puno zabavili. Pa priča. Koja je tvoja omiljena bajka? Kraj lavova. Snežana i 7 patuljaka. Naučila sam da može da se razmišlja. Zato što tako se deca razvijaju, tako deca uče nove stvari. Može i da se čita i ovaj Čika nas je naučio svemu. Hajde da pitamo i Uroša. Da li on voli da čita i koja li je njegova omiljena bajka? Voleo sam baš Čelik najviše, kad sam bio dete. A kad sam odrastao, shvatio sam da je to dobro jer je naša. Danas smo čuli neke Martine avanture. Moram vam otkriti, i moja kosa je duga, i zelene boje, a posjedujem čak i crveni ogrtač. Ali ne zovem se Marta. Za takvu boju postoji tajni recept. Ginko, lupa, kompas, baterijska lampa, farba za kosu i tajni sastojak. Ali rekli su mi da ne smijem da vam kažem koji je, jer to piše u knjizi. Deca inače imaju mnogo više mašte, hrabrosti i duha nego odrasli. Odrasli imaju više znanja, obrazovanja i iskustva. Moja misija, kako sam je bar ja video, jeste da što više njih odraste, stekne znanje, obrazovanje i iskustva, da im ostane ona mašta, hrabrost i duh iz detinjstva. Jer onda imamo prave ljude. Ginko zvuči kao neka čudna reč, nepoznatog porekla, čudnog mirisa, ukusa, ali ginko je biljka.
lepe zelene boje i najstarija je na svetu. Potiče još iz vremena dinosaurusa. Najvažnije kod ginka je to što pomaže vašem mozgu. Pamtite nas i kada porastete. Pa šta da vam kažem, raspust je za to, druženje, uspomene, avanture na sve strane, jel' tako? I to je ono što treba na raspustu, da nekako sami uspete, da skupite što više njih. I tako sam ja, na primjer, jednog raspusta, ja se sećam, otkrili smo tajni prolaz da uđemo negde sa strane u Srpsko narodno pozorište Miroljube. Znači, da znaš šta bismo mi tu svašta već našli, kakve bi to bile avanture da nas čuvar nije video. Video nas čuvar zatvorio prolaz, nismo uopšte mogli nigde da idemo. Ali nema veze, može da se o tome priča i na vreme možete da se pripremite, da napravite i organizujete svoje avanture. Na primer, da ja kad sam imala male noge, ja ili kad su bile manje moje noge, da je postojao rock kamp, moje detinjstvo ili devojaštvo bilo bi sigurno sasvim drugačije, ali naše gošće u studiju znaju mnogo više o tome. Dobro jutro, rokerke! Dobro jutro! Može. I tako da se kaže, rock camp zvuči kao nešto u kom, i to je rock camp za devojčice, izvinjavam se, rekla bih ovde i devojke. Dakle, zvuči potpuno sjajno, kao neka divna avantura. Koga prvog da pitam, evo Biljanu. Pa Biljana, zapravo jest. Biljana, dobrodošla u studiju. Hvala, bolje vas. Kako je to biti u kampu, u rock kampu? Kako je biti u kampu? Pa evo, meni će sad biti peti put da idem u kamp kao mentorka i svaki put kao da je prvi put. Zaista je sjajno. Svaki put dolaze nova deca koja su sve talentovanija, radoznali su, žele da rade i zaista je pravo uživanje raditi sa takvim devojčicama. Ali to znači da ste vi mentor, da si ti, izvini Biljana, mentorka za bubanj. Tako je. Pa to je potpuno sjajno i neobično, ajde tako da kažemo. Dolazi puno devojčica koje vole da se igraju bubljeve. Zapravo da, najviše devojčica se u poslednje vreme prijavljuje isključivo na taj instrument, što je meni jako, jako drago, jer u moje vreme to tako nije bilo. Tako da, težimo ka tome da to više nije neobično. Tako je, ali imamo neke uzore bubnjarske, tako devojčice prate. Pa trebalo bi da, ali ja iskreno da ti kažem, nisam puno pratila šta su im tačno uzori. Tako da ne znam. Treba ti da im budeš uzor, Biljana, kao prava rovirka u svakom slučaju. Tu je i Milica iz edukatorskog tima. Milice, otkud je ideja da se napravi ovakav kamp? Koliko se tu pojavi devojčica, gde se on održava? Održava se, menja se lokacija svake godine i bilo je i sada tokom korone, imali smo i online verziju kampa, nekako da bi se nastavilo da ipak imamo nešto. I generalno imamo i taj edukativni program kao deo, zato što je, pored sviranja, mnogo je veština potrebno da bi se bilo u bendu i mnogo je potrebno prosto raditi sa devojčicama van škole, van prosto na jedan drugačiji način, da im malo damo samopouzdanja i malo emancipacije. Tako je, baš sam sad da ja pitam zašto samo devojčice? Zato što je rock muzika, uglavnom kada pomislimo i na sve velike bendove, i to uglavnom su sve muškarci, sve dečaci, čak i onako čudno ako neka devojčica kaže da sluša rock muziku. Oni kaže, jao, pa zar nije za tebe nešto nežnije ili nešto? Da. Ali ne, apsolutno i devojčice mogu da rokaju, tako da je ovaj kamp tu upravo da to podržava, da se i devojčice ubace u rock muziku. E, tako, ja gledam kako Anđela, ovako sve se slaže. Da. Anđela, čao. Pozdrav. Ti si nam jedna od rock devojčica, hoću da kažem, samo si više malo od mene. Ali, koliko imaš godina, Anđela? Ja imam 16 godina i bila sam na generaciji prvog rock kampa za devojčice i trećeg rock kampa za devojčice. Znači, kad si imala 10 godina, si bila prvi put. 11, da. 11. I evo sad, na primjer, kad smo nekom ko razgleda ima sad 9, 10, 11 godina, koji su ti prvi i glavne uspomene i prvi utisci bili kada si bila prvi put u kampu? Pa, prvi put kada sam došla na kamp baš u Beograd, bila sam uplašena, dakle, skroz, nisam znala šta da radim. I onda sam upoznala devojke koje su shvatila sam da imaju iste interesovanje kao i ja, da slušamo skoro iste bendove, skoro istu muziku slušamo. I da me to nekako povezalo sa tim devojčicama i podstaklo me da naučim još da sviram. Naprimjer, slušate AC/DC koji imaš i na majici, da, je li tako? Dobro, lepo. Ponela si nam i svoju gitaru.
I sad bi trebalo da objasnimo možda našim gledaocima, mlađim koji ne znaju, da postoje različite vrste električnih gitara. Tako je. Koju ti sviraš? Ja sviram bas koji je deo ritam sekcije i uglavnom tu je da prati nekako gitaru i bubnjeve, tako da je jedan od retkih instrumenta koji mogu da se vide kao na televiziji ili da vidite devojku da svira bas. To je sasvim sigurno. A čekaj da ti pitam, kakva je razlika između recimo tvoje bas gitare i neke druge električne gitare? Pa bas gitara... Koje vidimo u bendovima da postoje. Da. Pa uglavnom bas gitara ima 4 do 5 žica, dok normalna gitara ima 6 i možda tanjih žica. I uglavnom je tu samo da ima dublji zvuk i prati gitaru dok neko svira solo na gitari. Hajde ti nama malo, kad smo sve prisljučili, dola si tvoju malu kuticu preko koje nam ide i zvuk, sve smo namestili. Dajte čujemo malo bas. Dobro. Mi stvarno je ovo zvučalo uzbudljivo. A htjela sam da pitam zašto baš bas gitara? Kako si ti to odlučila da bude tvoj instrument? Pa sasvim slučajno. Prije sam svirala nekako gitaru neko vrijeme, onda sam shvatila da bas nekako je za mene. Nisam znala zašto, ali sam shvatila da je bas ipak nekako deo mene i da ne mogu da ga odvojim tek tako. Kako dobro zvuči. To onda zvuči uzbudljivo samo kada ga slušamo. Evo, neko nas je i pozvao telefonom. Ja moram odmah da kažem tamo halo, dobro jutro, ali prosto razmišljam da li da ubaciš malo neki. Daj mi neki samo da kažem halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro! Kako sam imala muzičku malu podlogu. Halo, ko nam se javlja? Dobro jutro. Ćao. Kako se zoveš? Milica. Kako se zoveš? Milica. Milice, koliko imaš godina? Odakle nam se javljaš? 9 iz Novog Sada. 9 iz Novog Sada. Divno. Evo, imamo ovdje isto jednu Milicu. Je li Milica isto iz Novog Sada? Jeste, i Milica iz Novog Sada. A ti nam kaži, molim te, evo, gledaš sad upravo i slušaš ovu bas gitaru kako zvuči? Da. I kako ti se čini? Je li neobično? Je li zanimljivo? Zanimljivo. Zanimljivo je, boga mi. A da li ti možda, Milice, slušaš neku muziku? Samo engleske. Englesku muziku slušaš? Da. Pa super, možda znaš da nam kažeš ime neke pesme ili možda nekog benda koji voliš? Šta kažeš? Pa, na primjer, od Alan Walkera. A, pa vidi, vidi, lepo ti nešto znaš, svaka čast. Odlično, divno. A zašto je muzika važna za svako dete? Kaži nam, Milice, šta ti misliš? Pa da mu ne bude dosadno i da mu bude zanimljivo da radi nešto. A, jeste, stvarno. Promeni nam nešto. Samo malo muzike uključimo i jedan put sve nešto drugačije oko nas. I drugačije se i osjećamo, ili tako, Milice? Da. Jao, jeste. A kako se ti osjećaš kada počne raspust, Milice? Bolje nego kad je škola. Pa ja verujem da je to normalno. Toliko se svi će se složiti ovdje u studiju sa mnom. A šta ćeš da radiš lepo za vreme raspusta? Češ da naučiš nešto možda ovog raspusta prvi put da radiš? Pa idem kod babi i dede. Pa onda idem kući pa se igram sa bandom gradom. Jo, ma ti svuda na sve strane. Vidi, znaš šta, ja volim svakog raspusta nešto da naučim novo i onda znam da sam tog raspusta, na primjer, naučila stoj na rukama i onda vežbam stoj na rukama ili zvezdu ili tako nešto. Možeš da sebi nešto izmisliš. Milice, hvala što si nam se javila. Evo, mašemo ti ovdje mi iz studija. Molim. Ćao, ćao, ćao. Da li je možda nekom od koga vi poznajete ko je bio u vašem kampu ili ti, Anđela, da li je možda nekako promenio, kako da kažem, život? Da li možda neko svira u bendu? Svi klimate glavom. Kome se da slušamo? Da. Ajde, da ja prvo ipak pitam Anđelu, ona nam je najmlađa ovdje. Anđela, kako je tvoje iskustvo? Jel sviraju svi posle po bendovima? Pa imam, velika većina je nastavila da svira. Naprimjer, evo ja. Da, naprimjer. Nastavila sam da sviram. Tako da verujem da... Mislim, bila je izuzetaka posle kampa da neki nisu baš nastavili da sviraju, ali se ipak da se bave tom muzičkom produkcijom. Ali većina je imala tu neko fenomenalno iskustvo i baš su se dobro proveli. Evo, baš i gledamo snimke sa
sa koncerta Rock Kampa. Ono što još mogu da pitam, Biljana, kako to neka, koliko traje kamp, koliko deca mogu da nauče? Ovako. Kako mogu da se prijave? Jasno. Prijave za ovu godinu mislim da su gotove, je li tako? Ali konkurs je prošao, kamp traje 7 dana. Uslov je da imate između 11 i 14 godina. I nije bitno da li znate da svirate ili ne, tu krećemo od samog početka. Dakle, krećemo tako što se prvo upoznajemo sa instrumentom prvi dan, posle podne se sklapaju bendovi. Mi imamo 2 probe u toku dana. Pre podne se radi na individualnim časovima, baš na svom instrumentu, dok se posle podne vežba sa bendom i cilj je da napravimo pesmu sami za tih 6 dana. I to zaista zvuči nemoguće, ali i tekako je izvodljivo. Da, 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 da. Znači, 7. dan je koncert koji je javnog tipa, može doći kogod želi i svaki koncert do sad je bio i više nego uspešan. Jao, sjajno, to zvuči, Milice. A jel moraju rokeri da imaju one frizure, jake šminke i posebnu garderobu ili može da se bude, kako da kažem, i u nekoj haljinici? Odlično pitanje. I upravo to mi imamo tu neku sliku u glavi kao rokerka, znači nešto grubo, crne iscepane majice i ostalo. Ali u stvari rokerke mogu da izgledaju bilo kako. Rokerke mogu da budu u roze haljinicama ili mogu da budu u crnim iscepanim majicama, zato što rok nema jedan izgled. Rok je više kako se mi osjećamo i šta mi radimo, a ne kako izgledamo. To nam je unutrašnje stanje duše, kako da kažu, kako se zapravo osjećamo. Kada traje Rock Camp i kada će biti taj koncert koji ćemo moći da dođemo da vidimo? Rock Camp traje od 11. do 17. jula. I znači 17. jula je onda taj koncert? Jeste. Ko dođe da vidi kako se to radi, jel tako? Tako je. Pa Miroljubo, ćemo da idemo na jedan Rock Camp, mislim na koncert Rock Camp, šta mislite? Da napravimo jedan lepo izveštaj našim gledalcima, mislim da bi to bilo super. Boga mi, devojke, svaka čast. Evo, ne znam šta drugo da kažem, nego sigurno će biti divno. Ajde da mi nešto ti, Anđela, još malo odsviraš ovako za kraj, može? Bravo, svaka Hvala. Čast, uživali smo i za Taste Rap u dečijoj emisiji. Mislim da je to pravi kraj za ovo druženje. Divno društvo, hvala što ste nam bili u gostima. Jedva čekam da se družimo kod vas. Hvala tebi. Hvala. A idemo, Miki, ja vidim da kad bi ti otišao u ovaj kamp, pa ti bi ovim rokerkama bio omiljena lutka. Ja mislim da bi tamo svi bi se s tobom družili. Ali da vam kažem, kao što u nekim predstavama, je li tako? Pa molim da vam samo uz mnogo muzike, je li tako? I bez princa na belom konju ovog puta, Miki, ti ćeš biti, nećeš biti princ. No, nećeš biti ni beli konj. Zašto su lutke važne svima uopšte? Zašto su važne? Ko je napravio prvu lutku na svetu? Sve to, ali još ponešto, donosi vam naša Emilija. Danas smo pošli po malo mašte, do sveta zvanog Lutkoland. Tu je u kraju, pravom raju Fruške gore, u Vrdniku. Rekli su nam da se tamo na festivalu kriju neke čarobne lutke. Hajde da saznamo njihovu tajnu. Lutka je neizostavan deo dečijeg rasta, razvoja. Lutka je igračka koja je uvek uz dete i to je ono što i mi želimo kroz lutkarstvo. Nekada davno, pre nove ere, živeo je jedan deka sa dugom sedom bradom i rešio je da iskoristi sve džidžabidže koje je imao u kući. Mnogo materijala, makaze, kap lepka i ostale drangulije stavio je u kotao. Založio vatru i iskuvala se jedna prva prava lutka. Smatramo da je za decu važno da dolaze na lutkarske predstave da bi prvenstveno se oslobodili od scenskog nastupa i da bi oslobodili svoj ego i svoju ličnost da bi ojačali na taj način. Vi niste jedini. Postoje i stariji ljudi koji imaju tremu pred nastup. Ali lutkarstvo to lako rešava uz pomoć lutke. Hajde da saznamo kako je bilo našim drugarima tokom predstave. Kako je tebi bilo danas? Pa bilo mi je lijepo. Što su to lutkarske predstave? Lutkarske predstave je kad glumiš nešto. A šta si ti danas glumila? Jogurticu. I zašto voliš lutkarske predstave? Volim lutkarske.
neke predstave zato što tu možem da se gleda djeca kako organizuju neke predstave. I od čega se prave sve te lutke? Od sunđera i od plastike. Od svačega nečega. Od drva. Šta bi poručio svojim drugarima koji nikada nisu bili na lutkarskoj predstavi? Da dođu jednom. Da bi bili učesnici, da bi naučili nešto. Pa da se lepo provedu. Da li ste znali, jedan čovek je poželeo da napravi film uz pomoć lutaka. Snimao ga je mesecima i morao je da promeni poze lutaka više od 7000 puta. Verovao je i uspeo. Tada je nastao prvi lutkarski animirani film. Lutke koje plešu kao prave balerine. Dalje neke nastupe kroz uvežbavanja, oni shvate zapravo da lutke mogu da oni zapravo mogu da govore kroz lutke i da sve ono što oni žele da kaže mogu da kažu s pomoć svojih lutaka. Škola, je to neko spomenuo školu? Školu zecovi ne volu. Ha, vidi se Zeko da ti znanje nije jača strana. U govoru imaš mnogo mana, a da si u školu redovno išao, sada bi lepo i pravilno pričao. Postoji više vrsta lutaka. Ručne lutke, štapne lutke, marionete i mnogi drugi. Ručne se stavljaju na ruku, štapne se drže uz pomoć štapa, a marionete su lutke koje mogu biti zakačene sa čak 30 končića i uz pomoć tih končića može svaki deo njenog tela da se pomeri kako vi poželite. Školu zecovi ne volu, ni vukovi ne volu školu. Vuče, vuče, bubolenja, šta će reći pokolenja, vodio si život bura, a ostala kultura. Da li sam to videla Miss Piggy i Žabca Kermita? Možda mi se učinilo. Možda je sve to bila samo moja mašta. A mašta može svašta. I jao, pa stvarno su lutke čudo jedno. Evo, ja sad miroljube, ne mogu da odlučim. Da li lutke ožive našu maštu ili naša mašta oživi lutke? Evo, ja ne znam, šta vi mislite? Šta ti misliš, Miki? Ha? Pa ja ne znam uopšte da li tu krene, s koje strane krene. Ma nije to nikako trik pitanje, miroljube, ne brigaj. Mikoslave Mekani, nego hoću da kaži lepo naš broj telefona da vidimo čime se igraju naši posmatrači. Kakvim se onim igrama igraju i šta rade i šta vole. Da, 021-210-1476, izvolite lepo da čujemo koja je vaša omiljena igračka. Možda bila ili je sada, ako ste veliki pa se više ne igrate igračkama, sve nas zanima. Ja sam pričala skoro da je moja omiljena lutka se zvala Mornarica, jel tako? Jer je imala mornarsko odelo, da se ne ponavljam. Nego da lepo vidim ko nam se javlja. Miroljube, ćeš ti da kažeš halo ili ja ću, ti se smeš. Halo, dobro jutro. Halo. Ćao, kako se zoveš? Jelena. Jelena? Jesi rekla Jelena, jel tako? Koliko imaš godina? 8. Budi pažljiva da ne slušaš televizor, nego samo mene preko telefona i onda ćemo se ti i ja najbolje razumeti. Dogovoreno? Da. E, super. Odakle nam se javljaš, Jelena? Iz Bukovca. Iz Bukovca. Ja obožavam Bukovac. A jel ti voliš tvoj Bukovac? Da. A zbog čega? Šta je u Bukovcu tebi lepo? U Bukovcu ima puno igrališta i... Jel ima i puno zeleniša i zelenila, jel tako? Uh-huh. A jel voliš da se šetaš? Ti eto živiš baš to se kaže na obroncima Fruške gore. Jel voliš da se šetaš po Fruške gori? Da. Da. Jeste. Jel imaš i neko društvo za to? Jel ima puno dece u Bukovcu? Da. Pa da. A šta ćete da radite u Bukovcu kada bude raspust? Je li Jelena? Igrat ćemo se sa Sarom.
Ko je Šara? A ko je Šara? I učit ćemo. Šta ćete učiti preko leta, Jelena? Hoćete učiti neke nove igre? Da. Pa obavezno. A ko je Šara? Ono me zanimalo kad si rekla. To je neki kuca, maca? To je moja drugarica iz Bukovca. Pa tvoja drugarica, pa divno. Sjajno, ništa lepše nego kad se uhvate dve drugarice i imaju celo leto da se druže. Je li tako, Jelena? Da. Je, ura, odlično. A hoće biti dobre ocene u knjižici? Da. Jesi zadovoljna? Je li ti dobra učiteljica? Da. Je li dala sve što si zaslužila? Da. E, tako. Tako volim da čujem i to je najvažnije. Divno. Onda, Jelena, kako bih ti rekla, uživaj u raspustu zapravo zasluženom. Je li tako? Da. Evo, mašemo ti, hoćemo da pozdravimo nekoga. Koga ti želiš da pozdraviš? Pozdravite moju mlađu sestru. O, pa hoćemo, pozdravit ćemo. Kako se zove? Ivu. Iva! Evo Ivo, pozdravljamo Ivu, Jeleninu mlađu sestru. Jelena, uživajte u raspustu koji je pred vama. Sad samo još ovih par dana ako ima nešto da se bude pametan u školi i onda uživancija, jel' tako? Da. Ćao, Jelena. Ćao, čao, čao. Otišla nam je Jelena. Što kažete, društvo jedno? Ma divno! Na raspustu samo treba da imaš mašte ili da imaš, na primjer, drugara ili brata i sestru. I to je već dovoljno i sjajno i fantastično za druženje. Ili imamo možda još nekog, jer nas još neko pozvao? Halo? Halo. Evo još neko je tu, halo. Ćao, kako se zoveš? Miloš. Miloš, evo jedan dečak za danas. Koliko imaš godina, odakle se javljaš? Imam 7 godine i javljam se iz Novog Sada. Ajde, da vidim ja jedan moj novosađanin da mi kaže. Miloše, slušaj pažljivo ovako. Kada se završi školski raspust, ne kada se završi, kada se završi školska godina i počne raspust, kuda prvo odlaziš? Na bazene. Na bazene, pa bravo. Ili imaš neki omiljeni bazen u Novom Sadu? Ne. Bilo koji, samo da se kupaš, je li tako? Pa naravno, bazeni su super i jako su važni. Šta kažeš, kaži? Na sajmu mi je omiljeni bazen. Na sajmu ti je omiljeni bazen. Odlično, zato što je tako velik, ima puno mesta, ima puno zeleniša oko njega. I sad ti meni kažeš, da li, na primjer, ti voliš da se zatačiš u bazen i da skačeš? Da. A jel sme to da se radi na bazenu? Ne. Jao, jest. I ja sam odluh. Onda malo gledaš gde su oni spasioci, jel da? Pa hoće da te vide. Pa onda samo onako makar malo da skočiš, jel da? Da. Ja, moramo se pridržavati pravila ponašanja na bazenu, to je dosta važno, je li tako? Da. Jeste, jeste. A da te pitam... A ti voliš bazene? Ja obožavam bazene, obožavam, ali pogotovo one u koje sme da se skače, znaš. Ali i ovde gde ne sme, ja ću da pazim. A da ja tebe nešto pitam, jel namažeš ti onu kremu za sunčanje da ne izgoriš? Da. Jel to jako važno, je li tako? Da, nego ima jedna jako dobra krema. Sjemelova. Stvarno? I zašto je jako dobra? Zato što tamo ima posle 50. Pa tako je. Onda nam sunce ništa ne može, je li tako? Da. To je jako važno. Zaštitimo našu kožu. Naša koža je glavni borac protiv sunčevog zračenja, je li tako? Da. Nas čuva. Tako je. Nisam te pitala u koju školu ideš? Vasa Stajić. Koju si rekao? Vasa Stajić, izvini, ne moraš, samo polako, ako si brzo rekao, pa mi se spojilo u jednu reč. Divno smo se nas dvoje ovde izdružili. Uživaj u raspustu i uživaj na bazenima i da stigneš pažljivo da skočiš makar u jedan, dogovoreno. I ti isto. Je, hoću, evo ga, mašemo ti, Miroljub i ja iz studije. Ćao. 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 Kako smo se izdivanili, Miroljube. Šta da vam kažem? A sad, kad vam kažem da su mašta, koja nam je važna, rekli smo za sve, a na primjer i matematika, kao brat i sestra, koji ne mogu jedan bez drugoga, vi biste rekli sigurno, šta bi Miki ti rekao, šta bi rekao? Ja tačno znam šta bi Miki rekao, šta bi ti rekao, Miki? Pa zna. Ti bi rekao nema šanse, znam, tačno sam znao da bi rekao da nema šanse, ali verovao ili ne, matematika je desna ruka, a mašta je leva, ili obrnuto, sasvim sve jedno, nije važno. Ali kad ih spojimo u zagrljaj, dese se neverovatne stvari. Pogledajte. Drugari, da li ste čuli za mentalnu aritmetiku? Zvuči malo čudno, zar ne? Hajde da otkrijemo šta je to.
Pre svega, deci je zanimljivo što na jedan drugačiji način uče nešto što je, da kažemo, i delimično poznato i oni vide kako je moguće na neki brži način računati i savladati tu matematičku metodu. Da li ste znali da je matematika toliko stara da je postojala i u staroj Grčkoj? A čula sam da je zovu i kraljicom nauke. Deca istovremeno koriste obe ruke na računaljkama preko matematičkog metoda, znači sabiranje i oduzimanje rade na računaljkama i na taj način dolazi do razvoja sinapsi. Kao što vi imate bake i deke i ostale pretke, tako i Digitron ima svog pretka računaljku koja se zove Abakus. Kroz ovaj program se vežba ta odvojena pažnja i mogućnost uopšte rada dve stvari istovremeno i mi smo apsolutno dokazali da je tako nešto moguće, znači da oni opevaju neku pesmu, da u isto vreme, na primer, izračunaju nešto ili, ne znam, deca neka rade katu, karateu, pa u isto vreme i računaju, jednostavno se vremenom se to savlada. 9 i ode 4 i ode 5 i dođe 19. 19. 54. I dođe 5. Dobro. I ode 3. Dobro. I ode 1. Dobro. 55. 2 plus 10. 12. Plus 10. 22. Plus 5. 27. 65. Dobro. Ode 10. Dobro. Dođe 20. Dobro. I dođe 10. Dobro. 85. Bravo. Nadam se da ste i vi računali zajedno sa nama, jer ja jesam. I moram vam otkriti, malo sam se zbunila. Jedan vremenski period kada oni prosto vežbaju i savladavaju tu veštinu, treniraju je tu mogućnost uopšte koju oni imaju u sebi. Znači, mi samo izvlačimo iz dece ono što već postoji u njima. Da li ste čuli da postoji najlepša matematička formula na svetu? A da čujemo šta naši drugari kažu. Šta ti se najviše svidjela? Da računam. A šta si na ovo naučila danas? Kako dođe 7... Kako vi to računate? Na računalici. Samo na računalici ili još nekako? Radimo i na flash kartici i mentalno. I što si novo naučila? Pa da računam do 99. Drugari, nadam se da se ne bojite i da učite da brojite. Verujem da se u svakom od vas krije pravi mali genije. Ako niste sigurni, možda se samo dobro sakrio pa ga potražite. Šta da vam kažem, aritmetika, matematika, muzika, mašta, sve vam je to iz istog džepa, verujte mi. E, zato lepo, vežbajte svoje talente, uživajte u njima, neka vam porastu krila i odvedu vas na neka nova i čarobna mesta. Ti vaši talenti, na primjer. Jao, Miroljube, pa neće ti zapravo izrasti ovdje krila ovdje iza tebe. Pa nisam stvarno mislila. Miki, ti si izgleda voleo da spavaš na bukvi kad si bio mali. Dobro, dobro, nema veze. Nego nemoj da me tu sad zaboravljaš. Lepo sam htjela da najavim naše super goste, talentovane, divne, koje je njihov talenat. I zaista odveo na neko zaista prelepo mesto. Sa nama, naša stvarno na Viber pozivu divna ekipa, sa nama su Vanja i Aleksa, učenici muzičke škole Josip Marinković iz Vršca, harmonikaši i pobednici na jednom divnom druženju. Ćao, ćao momci! Ćao! Jel se čujemo? Jel se čujemo? Da li ste tu, Vanja i Aleksa? Ja vas lijepo vidim. Da vidim, da li nas čujete? Vanja i Aleksa, jeste tu? Ćao! Je, fenomenalno, fenomenalno. Ajde malo da nam pričate. Evo, vidimo da ste već opremljeni za druženje. Kako ste se to proveli, gde ste vi to otputovali i šta se tamo desilo? Prvo takmičenje nam je bilo u Beogradu, Olivera Đurđević, i tu smo osvojili prvo mesto. Ao, boga mi. A posle toga, kuda ste još putovali posle toga?
Bili smo na takmičenju u Nišu, koje se zove takmičenje festival muzičkih škola. A, boga mi, zaista svaka čast. A da vas pitam, ili imate tremu kad odete na takmičenje? Ili vam se desi da pogrešite pa da se posle toga nervirate? Pa, malo, da. Nekada da. Nekada da, nekada ne. I onda, šta je najbolje u borbi protiv treme na nastupu? Ili imate vi neki savjet da nam date? Pa, meni mnogo pomaže kada nam kažu da zamislimo to da smo sa naslovnicom u učionici, da imamo čast. To su mnogo upusti. Sve sam razumela, odmah mi je jasno, tako i ja isti, slično se i ja pripremam. A da vas pitam, momci, hoćete da nam nešto odsvirate kad već tako tu lepo sedite i želimo da čujemo malo kako to zvuči harmonika? Može. Evo, mi smo spremni. Svaka čast, momci, ovo je stvarno bilo fenomenalno. Potpuno zvuči drugačije nego što smo naučili da zvuči harmonika. A evo baš da pitam Vanju. Vanja, kako si ti odlučio da sviraš baš harmoniku? Je li to uobičajeno u Vršcu? Pa, zato što ja kad sam bio mali, moj tata je svirao harmoniku i on sam ja htjela isto ko ima. I ko sad bolje svira harmoniku? Jel sviraš, bolje sviraš nego neki stariji? Htjela sam da te pitam, jel sviraš bolje nego neki stariji? Sviram. A, pa sigurno, ovo zaista zvuči potpuno fenomenalno. A, ja sam čula da ste bili na nekom takmičenju u Puli, je li tako? Da. I odete na takmičenje na more, u stvari. Jesmo. Jeste. Je li lepša Pula ili Vršac, da čujem ja? Pa, Pula. Uvek je lepše kad odemo negde u goste, to je sasvim normalno, naravno. Ja bih voljela da se vidimo sledeći put i ovde kod nas u Novom Sadu. Hoćete dolaziti? Hoćemo. Jaj, divno. Divno bi to zaista bilo. Uživajte uz vašu muziku i nadam se da se vidimo i sledeći put. Dogovoreno? Da, dogovoreno. Evo, mašemo vam, momci, iz Novog Sada. Super je bilo. Ćao! Ćao! Doviđenja! Doviđenja! Ćao, ćao! A šta da vam kažem? Nama je posle ove divne muzike zaista već leto u glavi, a leto nam je iza ćoška. Verujem da ćete, na primjer, i vi imati gde da se ohladite ovog leta, je li tako? Evo, spomenuo je i naš drugar koji nas je zvao da voli bazen. Možda i vi volite da idete na bazen, je li tako? Ali tamo postoje te čike i tete koje smo spominjali spasioci. I oni paze da se svi ponašaju lepo. Pa jeste, ne grde oni, deco, oni samo ponašaju, oni samo se trude da se svi ponašaju lepo i bezbedno. Mora tako, jel tako? Inače šta? Može da se desi baš svašta. Ja sad znam, a ti? Ja sad znam, a ti? Hajde, reci mi, šta je bezbedno, šta ne? Naučili smo sve, ja sad znam, a ti? Ćao. Peđa, ne hodi. Pored divice bazena, možeš da se ovako izmeš i da padneš na glavu.
Ja znam da plivam, tako da ako padnem u vodu, sve će biti u redu. Ne znam kako da se radi. Ajde da pozovemo tatu za plivanje. Super ideja, hajde. Zdravo, Vlado, evo opet nas. Ćao, tata. Zdravo, decu. Tata, zašto je opasno hodati ivicu na bazenu? Ukoliko i u šali hodate po ivici bazena, možete da se okliznete, udarite glavu, uganete članak, povredite sebe, a i druge. Usled nezgodnog pada uz ivicu bazena i kičma može da strada. Zato, kada vas spasilac opomene da to ne radite na bazenu, poslušajte. Zato što bezbednost i sigurnost dece u vodi nema cenu. Tata, da li sme lopta da se koristi na bazenu? Ukoliko niste na vaterpolo treningu, onda lopta nije poželjna u bazenu. Zato što u vodi treba da uživate, a ne dok plivate da vas neko ko se igra sa loptom u vodi pogodi u glavu. Udarac lopte može da vam razbije arkadu, na primer, ili još gore da od nezgodnog udarca izgubite svest u vodi. Lopta u vodi može biti nezgodna kako za glavu, tako i za telo. Zamislite pun bazen dece koje se igraju sa loptom, dobacuju, gađaju. Tu nema bezbednog plivanja niti igranja. Tata, kada se počinje s učenjem plivanja? Teorija kaže da su deca od 4 godine spremna za školu plivanja, a praksa nas uči da godine nisu uvek presudne, već sam pristup detetu vodi oko nje. Sve više deca mlađeg uzrasta, 3 i 4 godine, često budu spremnija za školu plivanja od nekih neplivača od 6 godina. Da li možemo sami da naučimo da plivamo ili nam je potreban trener? Svakako da nam je potreban trener. Zato što on zna da vas nauči kako da se ponašate u kriznim situacijama u vodi i oko nje. Zatim da pravilno dišete kako bi lakše plivali, da budete opušteni, a u isto vreme i sigurni u vodi. Tata, zašto je plivanje pravi sport za svako dete? Pored toga što je plivanje jedan od bazičnih sportova, podloga za pravilan razvoj, motoriku i koordinaciju kod dece, ono podstiče opšte zdravlje i pravilno držanje. Ćao, tata! Hvala na odgovorima! Sigurno niste znali da je poznati naučnik i pronalazač Benjamin Franklin otkrio peraja za plivanje. Plivanje se ubraja u jedno od najzdravijih sportova. Ali čak i kada mislimo da znamo dobro da plivamo, možemo da budemo u opasnosti. Hajde zajedno da saznamo ko se to brine o bezbednosti plivača. Ko je posao za spasioca? Petra, posao spasioca je da deluje preventivno i da vodi računa o bezbednosti kupača i u bazenu i oko bazena. Da li može jedan spasioc da brine o celom bazenu? Jakove, odlično pitanje. Jedan spasioc konkretno ovom bazenu pored nas može da brine, ali o velikim bazenima, onim pravim plivačkim, jedan spasioc nije dovoljno da brine o toj jednoj vodenoj površini i tu je potrebno više spasioca. Da li brinete samo o neplivačima? Ne, brinemo o svim posetiocima koji dođu kod nas na bazen, znači i o plivačima i o neplivačima. Kako znate da je nekome potrebna pomoć? Pažljivo gledamo sve kupače i gledamo subjektivne znake. Znači, gledamo da li je neko dete možda samo uplašeno i potrebno mu je pomoć, da li neki plivač možda ima grč i tako. Znači, moramo u svakom trenutku da gledamo na bazen i da motrimo na kupače. U kom bazenu mogu deca da plivaju? Kod nas u Fruškim termama deci je dozvoljen ulazak na sve bazene. Međutim, postoje kupališta gde u nekim bazenima nije dozvoljeno deci da plivaju. Znači, deca imaju male bazene, a odrasli plivači imaju velike plivačke bazene. Da li može svako da bude spasio? Ne, Petra. Spasioc ne može da bude svako. Spasioc može da bude svako punoletno lice koje je prošlo obuku i koje ima određena znanja i veštine za posao spasioca. Znači, mora da vodi računa o kupačima na bazenu i da zna da pruži prvu pomoć u slučaju nekih nezgoda. I za kraj našeg razgovora ja bih apelovala na sve roditelje i staratelje koji vode decu na kupališta da vode računa o deci, da mišići i šlaufi nisu dovoljni, šlaufi se čak ni ne preporučuju, da roditelji uvek moraju da motre na svoju decu,
pogotovo na neplivače, jer je trenutak nepažnje dovoljan za neki incident. A to ne želimo svakako. Takođe bi apelovala na sve tinejdžere koji ne znaju da plivaju, da ne posećuju vodene površine koji nisu pod nadzorom spasilaca. I dok uživate na nekom bazenu ili u akvaparku, o vašoj bezbednosti brinu spasioci. Ali da bi to bilo uspešno, morate i sami da mislite na vašu bezbednost. Ja sad znam, a ti, hajde reci mi, šta je bezbedno, šta ne, naučili smo sve. Ja sad znam, a ti... Au, ljudi, moj jutro nam se istopilo. Pa evo vidite, pogledajte koliko je 20 do 10 već. A neki ovde u studiju nam opet zevaju. Evo tamo neki, što bi rekli, neki vi koji se odazivate na Miroljub, Lenjoljub, Mikoslav, Ljubomir, Lenjoslav, jel tako? A kako bih mogla, na primjer, da ti tu lako, Miroljube moj, lepo ovako da te razbudim malo i da pozovem odmah sve vas da nam lepo zazvonite, da nas pozovete. Ajde, Miki i ja moramo da ćaskamo, da vam kažem, mi bismo mogli ovako da ćaskamo do sutra, ali nemamo baš toliko vremena. I jeste, jeste, i Miroljub nam je ogladneo, pa što, ne kažeš lepo, mogu si nam odmah lepo i reći. Ja sam htjela da pričamo malo o slatkišima, jer kažu da uvek treba čuvati najslađe za kraj. Miki, je li ti voliš da čuvaš najslađe za kraj? A znam ja da ti voliš. Da, da, znam, znam. Ali dobro, prvo moram da vidim da nas je neko pozvao, jer kad se priča o slatkišima, deca uvek imaju glavnu reč. Molim lepo, halo, ko da se javio? Maša. Ćao, Mašo, ćao, Mašo. Ćao. Evo, mi smo odlučili da pred kraj emisije pričamo o slatkišima. Mašo, je li imaš ti, je li voliš slatkiše? Da. Jo, je li imaš neki omiljeni slatkiš? Pa, ne, sve ja volim slatkiše. Jao, jao, i dobro, dobro. Mašo, nisam te pitala koliko imaš godina i odakle nam se javljaš, samo su mi slatkiši u glavi. Koliko imaš godina? 10. I odakle nas zoveš? Iz Kovilja. Iz Kovilja. Maša, da te pitam, čekaj da te pitam. Kad je leto i kad nam treba neki slatkiš, šta to uvek bude? Sladoled. Pa, sladoled, vidi. I sad, ili imaš omiljeni sladoled možda? Pa ne. Tako i treba. Svi su sladoledi dobri, zavisi za šta sam raspoložena. Je li tako, Maša? Da. E, onda sam razmišljala, vidi. Miroljub, ja sam, na primjer, kad sam bila mala, voljela sam Leni. I sad mi padne na pamet, možda bi Miroljubu mogli da napravimo njegov sladoled da se zove Lenji. Šta misliš? Da. Bi to bio popularno? Bi ti probala sladoled koji se zove Lenji? Da. Da, dobro, dobro. Evo, neka ideja se možda važna desila, ali nema veze. Mašo, šta ćeš lepo da radiš za raspust? Ostalo je još samo 5 dana škole. Pa iću da kampujem na Dunavu. Kako to dobro zvuči. Pa ili ide neko društvo ili ideš sa porodicom? S kim ćeš na kampovanje? Sa porodicom. Fenomenalno, fenomenalno, zaista. A ono što sam htjela da te pitam još, hoće biti lepe petice tamo u knjižici? Pa, da. U školskoj knjižici petice, molim lepo. Sve. Sve, tako je. To je nama važno da su naši gledalci odlikaši. Super što si nam se javila, Mašo, uživaj i u vikendu, a boga mi i u zasluženom raspustu. Ćao. Hvala. Ćao, ćao. Jo, kako to dobro zvuči. U svakom slučaju, sve petice u knjižici su uvek fantastična ulaznica u leto i u letnji raspust. Evo, još neko nas je pozvao. Halo, dobro jutro. Halo, ko nam se javlja? Ćao, jel se čujemo? Evo, Željka i Miroljub su tu. Halo? Pa nešto nam se prekinula veza. Halo, da li se čujemo? Ma je se prekinula veza, Miroljube. Pa šta ćemo sada ako se veza prekinula? A ja sam tamo nešto imala osjećaj da je već neko rekao halo. Sačekat ćemo mi možda se još jednom ukuca broj telefona ili je neko drugi tu. 021-21-01-476. To je naš broj telefona. Da vidimo da li sada već nešto zvrcka. Halo? Nema nikog, prekinula nam se veza.
a tamo sam htela da se malo još o raspustu izdivanimo. Ništa, kako bih vam rekla, za sam kraj vam mi ovde mašemo i šaljemo letnje najveće zagrljaje. I pre nego što vas pošaljemo u jednu slatku detektivsku priču, hoće Miki nešto da vam poruči, i to vrlo važno za letnji provod. Ajde, Miroljube, kaži. Tako je. Obavezno da upoznate nekog novog super drugara ili drugaricu. Evo, ja to podržavam uvek, jel tako? I to je uvek sjajno, pogotovo za raspust, jel tako? A Miki, šta si još teo da kažeš? Bravo. E, pa tako je, jeste, jeste. Za sladak san, sladoled na dan. Zvuči strava. Nada, verujem da bi bilo, da bi zaista bilo šteta da zaboravite i lubenice, i breskve, i dinje, i svašta nešto drugo, to lepo, slatko i hladno, jel tako? A ja vam želim mnogo mašte i spavanje dokle volite, i nasmejane ukućene, i uzbudljive knjige, i osmeh oko glave. E, tako. A još i ako neka simpatija, na primjer, kaže da si sladak ili slatka kao sladoled, živelo leto! Jeeej! Krajevi se potroše, početci uvek traju. Početak, eto šta je na kraju. Uživajte u letu, zaslužili ste ga i zapamtite, nikada lenji, uvek lenjivci! Bye, ćao! Junaci naše današnje priče su deca iz osnovne škole Ivan Gundulić iz Novog Sada. Sigurni smo da jedva čekate da ih upoznate. Mica voli tišinu. Hobio je crtanje, kaže da je to smiruje kad je sama, jer se tada opusti i ima vremena za razmišljanje. Najviše crta porodicu i prirodu. Želja joj je da postane slikarka i da bude poznata po svojim delima. Iskra. Sjajna i puna energije, obasjava svetlošću i toplinom. Voli rock muziku i često sa tatom sluša stare pesme. Obožava da piše svoje priče i da čita knjige. Iva, samo joj ime kaže, donosi mir i sreću među ljude, voli sport i gimnastiku. Obožava da kuva pa sama pronalazi nove recepte i kombinuje sastojke za zdravu užinu. Dimitrija. Voli da čita knjige o prirodi, našoj planeti, a posebno o životinjama i svetu oko nas. Ne ide često u biblioteku zato što voli da ima svoj primjerak knjige, koju može da pročita više puta. A ja sam Ognjen i ove sezone vaš peti prijatelj. Obožavam da gledam filmove, pogotovo kada su u njima superheroji. Također volim stripove i još uvek kupujem igračke. Student sam novinarstva, veliki ljubitelj istorije, arheologije i grčke mitologije. Veliki sam avanturista, volim da putujem i istražujem nove destinacije. Zato ću vam i ove sezone pomoći da otkrijete što više pojmova, naučite nove izraze i upoznate se sa što više zaboravljenih predmeta. Krećemo zajedno u novu avanturu. Gomboce su neki kolač koji se pravi sa šljivama i kada se završi uvalja se valjda u orase. Ja mislim da gomboce mogu da se pune i čokoladom i šljivama i višnjama kojim god voće i da su one okrugle i kad se ispeku da su one u istopljenom šećeru koji je bran boje i kada se zagrizu da iz njih iscuri taj priliv koji smo već stavili, višnje ili šta već. Gomboce mogu da imaju razne stvari po njima. Kajsije i krem, može šljive i kao što je on rekao, višnje. One se prave od živog testa i u njih ubacimo koji već želimo voće i uvaljamo ih u ulje i u neki šećer i onda ih se prže u tiganju i mogu da se kupe i gotove, samo ih ispržimo, a
takođe se lako prave. Možda su ljudi hteli da jedu nešto što je okruglo, slatko. Mene asocira gomboce da kao neke tako debele krugove koje unutra imaju nešto pa se zato dobilo takvo ime. Mene asocira gomboce na nešto tako buskasto, ne znam, nekako slatko, ali baš gomboce nekako stoji za jelo, nikako ne bi dao za neki predmet. Ja mislim da one mogu da se prave stalno ako imamo sastojke da napravimo gomboce. I ako imamo vremena. Da. Zato što gomboce treba i da malo odstoje kada uzmemo testo i sipamo unutra taj preliv koji smo već odabrali. Treba i malo da stoje da bi bila lepša. Ako ih odmah stavimo u tiganj, neće biti baš kako smo zamišljali. Ako malo odstoje 2-3 sata u frižideru, onda kad ih stavimo sve, stavimo šećer, ulje, šta već treba i onda budu onako lepe. Šta kažete da pitamo ljude da vidimo da li oni znaju šta su? Super ideja! Šta su gomboce? Joj, gomboce ili knedle, to samo da se setim kako je definicija. To je napravljeno onako u testu od krompira i brašna i onda se unutra stavi neka šljiva ili nešto slatko i onda se tako napravi, onda se kuva u vodi, onda se uprezle i onda se jede i bude super. Dezert naš, to su u suštini knedle sa šljivama i moja baka, mogu da se kladim, pravi najbolje. Pa sa šljivama testo. Pa to je onako neko testo, jel da? A sa tim testom unutra je neka šljiva ili možda neki pekmez, slatki i šlepi, koji su nekad bake pravile, ali prave i sada. Gomboce je vrsta slatkiša koje se pravi od testa i nekog, odnosno od krompira i nekog voća. Kuva se i pospe se prezlom i šećerom. Slatkiš sa šljivama. Pa onaj slatkić koji prave bake, i punimo šljivama, i pošećerimo, i ručkamo. Enan Ognjen! Ćao, drugari! Ćao! Kako ste? Dobro. Šta radite danas? Šta istražujete? Tražimo odgovor. Koje pitanje danas? Šta su gomboce? Gomboce? Baš ste potrefili moj omiljeni slatkiš, kolač. Ne znam ni kako da ga nazovem, knedle, kolač, slatkiš, svi ga različito zovu, ali nekako je stariji naziv upravo te gomboce. Da li možda znate šta predstavlja ta izraz gomboce? Ne. Pa, u stvari, gomboce su vam staro mađarsko jelo, ali potiče ovde sa vojvođanskih ovih prostora, sa ovog podneblja ovde potiče i zadržalo se nekako i sve naše bake i mame znaju u stvari zapravo za taj naziv gomboce. Vremenom su one prerasli u naziv knedle, ali uvek je ovde kod nas još uvek zadržalo taj naziv gomboce. Gomboce su vam u stvari poslastica koja se sastoji iz dva sastojka, krompira i brašna i nekog voća. I to se tako sve uvalja da bi se dobilo testo i unutra se stavi voće i to se lepo isprži, uvalja se u šećer i spremno je za jelo. I to je jako, jako onako stara poslastica koju svi, baš svi vole da jedu. I ovde u Novom Sadu postoji jedan lokal gde se prave, ja mislim, možda i najlepše gomboce na svetu. Da li ste možda za to da idemo da proverimo kako se one prave, od čega se prave i kako zaista izgledaju današnje te gomboce ili knedle? Da. Može. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Ćao, drugari. Kako ste? Odlično. Dobro nam došli. Nikola, evo mi smo došli kod vas da saznamo šta su to gomboce. Da. Gomboce, evo izvolite, jedan tradicionalni proizvod, da vidimo danas kako se pravi, da prođemo celu proceduru. Gomboce su jedno tradicionalno jelo koje ima istoriju dugu preko 2000 godina. Krenule su u predelu Austrije sa Alpa i jedna stara austrijska izreka kaže ko ne jede gomboce, gladan je ceo dan. Pravimo ih na tradicionalan način. Ovde kod nas u Ferdinand knedlama, knedle ili gomboce imaju različiti nazivi. Pored knedli i gomboca zovu se još i okruglice, zavisno kako u kom regionu pričamo. Pravimo ih tradicionalno od krompira i sada ćemo vam pokazati kako izgleda cela ta procedura. Ali može? Može, odlično. A hoćemo posle da ih probamo malo? Da! Hoćemo, da.
Danas imamo različite. Krenuli smo od onih tradicionalnih sa šljivama i kajsijama, a danas imamo i brojne druge neke ukuse sa čokoladom, sa kokosom, sa malinom, karamela, čokolada, višnja. Koje vi volite ukuse? Višnja. Nutella. Nutella, ja. I Nutella. Sjajno. Ajde, probat ćemo posle. Ajmo prvo da vidimo kako se prave, a onda posle sve ostalo. Možemo? Može. Sjajno, ajmo. Kao što smo rekli, knedle pripremamo od krompira. On nam je glavni sastojak i trudimo se da nađemo najbolji krompir koji ima najviše suve materije, znači da nema puno vode u njemu, jer onda dodajemo sledeći sastojak koji nam je brašno, dodamo jaje, otvorili smo jedno da ga ne bismo lupali, i testo pravimo tako što u pireiran krompir dodamo malo brašna, dodamo jaje i onda sve to, rekli smo malo onog šećera od vanile, da bi bilo ukusnije, i onda sve to zamesimo, kao što su radile naše mame i bake ranije. Da li testo treba da odstoji ili se odmah peče? Mi ga zamesimo i može da odstoji malo, ali i testo se ne peče, nego knedle kuvamo u vreloj vodi. Zato su one jako, jako dobra stvar za decu, zato što nemaju štetnih ulja, već se kuvaju u vodi. Koliko traje proces da se napravi jedna knedla? Ako kuvamo sve od početka do kraja, procedura je malo duža, traje preko 2,5 sata, ali kada imamo ovako, da kažemo, gotovo testo, zamesimo, zamotamo knedlu za nekih 10 minuta, skuvamo je za još nekih 7 do 10, i to je to. Znači, 20 minuta kada smo ovde u prodavnici. Kako vi te prelive stavite unutra ako bude gotova i kako? Imamo jednu tajnu. Mi jako dugo se bavimo knedlama i potrudili smo se da olakšamo tu proceduru. Imamo naš poslastičarski deo koji radi pripremu svih tih punjenja čokoladnih, voćnih i slično. I onda nam ona stižu ovde pripremljena i ubacujemo ih u testo. I onda dalje idu na kuvanje. Hoćemo da vidimo kako se mota jedna knedla? Da. Kao što smo malo pre rekli, kad smo zamotali knedle, kad smo dobili ove kuglice naše, onda ih ubacujemo u vrelu vodu, da one odstoje nekih 7 do 10 minuta, i kada nam isplivaju na površinu, onda znamo da su one gotove. Pošto je voda vrela, uhvatimo ih mrežicama i onda idu, finalno idu u ove posipe, koje se zovu prezle, od prezli ih pravimo. Imamo različite posipe koje bojimo sa prirodnim sastojcima, bojimo ih sa suvim voćem, kakaom, kokosom, kako bismo sve naše gomboce obojili u različite boje i potrudili se da ne koristimo neke veštačke boje i slično. Da li ove koristite isto testo? Da, imamo naše standardne procedure i naše standardne dobavljače, gde se trudimo da uvek imamo isti krompir, isto brašno, ista jaja, kako bismo održali naš kvalitet i bili sigurni u ono što našim gostima nudimo. Odakle je voće? Svo voće koje koristimo u našim gombocama stiže nam iz naše zemlje, iz različitih krajeva Srbije. Uglavnom je to, da kažemo, južni deo, šljive nam stižu iz Vojvodine, a ovo ostalo voće, ne znam, maline, višnje i slično, stiže iz Arilja. Da li tokom cele godine imate voće za vaše gomboce? Da, tokom cele godine imamo voće. U saradnji sa našim dobavljačima koristimo voće, kao malo pre sam vam pokazao, smrznutu šljivu koju obrađujemo. Isto tako imamo i ostalo voće, jer kad mu nije sezona, trudimo se da koristimo najkvalitetnije zamrznuto voće. Ima još jedno voće, još jedan način čuvanja voća koji se zove liofilizacija. Liofilizacija znači izvlačenje tečnosti iz voća i ostaje samo suva materija od voća koja je najkvalitetnija za konzumaciju.
možemo da to voće kasnije rehidriramo dodavanjem tečnosti i ono se vrati u njeno prvobitno stanje. Inače, ima još jedna interesantna priča. Znate ko je verovatno najpoznatija ličnost koja je volela knedle, koju mu je mama spremala? Naš najveći naučnik Nikola Tesla. Ozbiljno? Da. Obožavao je knedle koje mu je spremala njegova mama i u Beču je jeo knedle sa kupusom i pivom. A, imaju znači i slane. Da. Ja ću ovu kraljicu. Ne znam. Šta voliš? Jako da voliš vanilu? Ću Nutellu. Ja ću Nutellu. Drugari, kakvi su vam knedle bile? Najbolje, prelepe! Tako je. Hvala vam puno što ste nam pokazali proces pravljanja knedli i gomboca u stvari i kako to sve izgleda. Hvala vama, drugari, što ste bili zainteresovani da nas saslušate i da saznate kako se ova tradicija pravi. I nadam se da ćete i vi prenositi dalje i vašim drugarima i jednog dana vašim nekim novim klincima. Može? Može, odlično. Hvala vam što ste bili. Ćao, društvo. Ćao. Vidimo se. Ćao. Ćao.